Profesor Miloš Jovanović, Pravni fakultet, ovoga jutra naš gost. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Nekad je uslov za učešće u ovoj emisiji bila vojna knjižica. Sad je negativan PCR test. I negativan PCR test. Ja ga nisam ponovno. I vojna knjižica da je služio vojsku. I čak ministar odbrane jedno vreme nije mogao da dođe u ovu emisiju jer nije služio vojsku. Da, vi ste postavljali pitanje, to ja se sećam pre godinu, dve dana. I nije mogao ministar odbrane da bude gost emisije jer nije služio vojsku. Pa je bio gost na kraju? Ne. Nikada. Znači svaki čovek koji nije služio vojsku. Jeste kod Jovane. Ne može u ovu emisiju da uđe. Nema govora. Ali mi dozvoljavamo da i uđu oni koji su doneli negativan PCR test, jer ih šaljemo 14 dana u izolaciju u parovi. Ako ste dobro, možete da izađete, ako niste, ostajete tamo. Mi šaljemo dole. Ja se odlično osjećam, Katarina. Ubijam 47 temperaturu, ja bih ipak otišao u kuće, a ne u parove. Uz dužno poštovanje prema vašoj televiziji, vašem programu. Ali neka donesu negativan PCR, inače će završiti kao profesor u parovima da obrazuješ razne posrnule žrtve tranzicije. Gledajte, to bi bio jako težak zadatak. Beneficirani radi. A možeš kao profesor, zašto ne? Koliko mi se čini da nisam loš profesor, a to je na studentima da kažu, mislim da bi ovde bilo jako, jako teško. I ne bih taj izazov prihvatio tako lako. Čekaj, profesor sa Sorbone treba da ih obrazuje. Važno je znati koja je šoljača je naša. Inače sam i predsjednik Demokratske stranke Srbije, pošto je politička tema, ja sam je kao takvu ove lansirao. Ti si rekao da bi trebalo vraćanje služenja vojnog roka. I da bi trebalo da se služi vojska najmanje 6 meseci. Ranije je bio 3 meseca je bila obuka u JNA. Jeste, s tim što se posle radilo na tome, ima i nešto što se tiče održavanja i tako dalje, ali ja stvarno mislim da je bila greška 2010. suspendovati, pošto kod nas vojni rok nije ukinut, on je suspendovan kao u većini zemalja, u Francuskoj je takođe 1997. suspendovan vojni rok, što samo po sebi govori dosta, zapravo da nijedna država ne sme do kraja da ga ukine, jer zna da to kao tako, dakle ročni sastav, da ljudi idu u vojsku, služi ne samo da se stekne neko iskustvo, nego doprinosi sistemu odbrane i jačanju sistema odbrane svake zemlje. I vi imate poslednjih par godina u niz zemalja povratni, dakle suprotni proces, gde se sve više razmišlja o ponovnom uvođenju vojnog roka, jer bezbednost je mnogo ugroženija nego nekada. Dakle, taj period kad su ukidali vojni rokovi je bio period nakon hladnog rata. Pao Berlinski zid, nema više Sovjetskog saveza. Svi su ljudi braća. Tako je, večni mir će trajati. Fukuyama piše posljednji čovjek. Znači, ideja prilično naivna, čini mi se da se to sada potvrđa, ali ideja da više neće biti sukoba na ovoj planeti. A iako počinje upravo krvavi rat civilizacija, terorističke akcije, užas. Znači, to je bila ideja i vi imate od 1997. godine u Francuskoj, pa do neke 2010. kada je Nemačka ukinula vojni rok, niz zemalja, Španija, Poljska, gde se ukida vojni rok. Čekaj, za Srbije je u to vreme bio uslov. To se zvalo reforma vojske. Reforma vojske, civilna kontrola vojske. Da, i to se govorilo da se Srbija treba razoružati, da Srbija na taj način nikad više ne bude u stanju ne da nekog napadne, nego ni da se brani. Tako je, i mislim da, nažalost, je to bio slučaj niz godina. U starog vožnje otišlo naše oružje. Čak smo se zatekli za vreme poplava upravo u Obrenovcu, gde je bio centar te naše i gde su bile samohotke i razne mašine za borbu protiv poplava i ništa. Sve to istopljeno u Smederevu. Tako je. I to je še, recimo, pomenuli ste poplave. Katarina malo pre reče, ako mogu to da kažem. Ranije vojska pravila pontonske mostove. Da nećemo ratovi, nećemo decu ratovi. Imam ja 2 sina. Ja sam služio vojsku, bih želao da mi sinovi služe vojsku, ali to je irelevantno šta bih ja želao za sebe i za svoje sinove. Pomenuo ste poplave i pomenuo ste rat. Jaka vojska služi prvenstveno da rata ne bude. Vojska ima njena prva funkcija da odvraća potencijalnog agresora, potencijalnog neprijatelja. Što vam je jača vojska? Manje su šanse da vas bilo ko napadne. Ulaganje u vojsku, vi znate da sam ja oštra opozicija, pogotovo kad pričamo o korupciji, političkom sistemu i tako dalje, ali da nemam problem da pohvalim ono što mi se čini da je dobro urađeno, a jednu stvar koju nikad ne propustim da pohvalim, to je jačanje vojske, materijalna sredstva, modernizacija, kupovina modernih sredstava, helikopteri, PVO sistemi i tako dalje i tako dalje. Zato što znam da je dobro, naoružane zemlje se ne napadaju. Mnogo ređe. Kao što bilo ko je jači od vas, nemate baš neku veliku želju da ga napadnete. A samo jaka zemlja, dakle, će očuvati mir i istovremeno očuvati nacionalne interese, dakle, sve ono što brani, a mi smo u geopolitičkom okruženju gde moramo da očuvamo naše nacionalne interese, kroz mir.
u miru. I to vam obezbeđuje samo jaka vojska. Jaka vojska su i helikopteri, i tenkovi, i sve ono što ide uz to. Profesionalni sastav uvek postoji, ali jaka je vojska da imate i ročni sastav. Jer je popuna jedinica, postojanje rezerve, sve što danas fali u Srbiji, jedna od važnih stvari. Dakle, kad je rat u pitanju, što je jača vojska, to su manje šanse za rat, a opet da očuvamo svoje nacionalne interese. Druga stvar, poplave pomenuste. Kad imate ljude pod zastavom, ja sam donao neke podatke, Austrija koja ima vojni rok, 35.000 ljudi ima u uniformi. Ročni sastav, mladići koji idu u vojsku. Finska 21.000, to su ogromne cifre. Norveška gde je i za žene obaveza vojni rok, ne samo za muškarce, za mladići, nego i za devojke, 10.000 ljudi. To je 3-4 naše žandarmerije. Kad dođu elementarne nepogode, a misije Vojske Srbije, prva misija je da štiti teritoriju, druga misija su mirovne misije, to je manje, po meni manje značajno. Treća je da pomaže civilnim vlastima u borbi protiv terorizma, ali i u borbi protiv elementarnih nepogoda. Kad imate poplave ili bilo koju vrstu elementarnih nepogoda, vi možete da izvučete vojsku iz kasarni, da slažu džakove, da nose sve što je potrebno, da učestvuju u spašavanju. Znači, jaka vojska i ročni sastav. Da ljudi znaju što je ročni sastav, to su vojnici na služenju vojnog roka, doprinosi em stabilnosti zemlje i bezbednosti, em može pomoći u tim nekim vanrednim situacijama. I to je jako, meni se čini, ali nije samo meni, analize su rađene, prosto i zdrav razum nalaže i kaže, može se radi sad na zapadu, potvrđuje to. Izuzetno značajna komponenta sistema odbrane je ročni sastav i ja mislim da ga treba vratiti minimum 6 meseci. Uvek postoji ona varijanta da neko ko ne želi da uzme oružje u ruke, što ja mogu da cenim ili da ne cenim, ali moram da uzmem u obzir. Kao neko ko želi da vodi državu ili neko ko se bavi javnom stvari, će služiti civilno. Ali ne civilno kad se uvodilo civilno, dakle kad mi Srbija... Šta je značilo uopšte to civilno služenje vojnog roka? Tad se govorilo da to suštinski je bilo samo na papiru, ali da se ništa... Pa jeste, ali uvek je bilo na papiru i bilo je neko reči, ja sam juče bio u nekoj emisiji sa bivšim ministrom obrane Draganom Šutanovcem, kada je on rekao da je to fake, odnosno da je to bilo lažno. Ali ozbiljna država... On je ukinuo ovo vojno. Jeste, on je suspendovao vojni rok, tako je, 2010. godine. Govoreći o reformi vojske, o modernizaciji. On se i dan danas zalaže... O saradnji sa Amerikom. On se i dan danas zalaže da toga ne bude hvaleći profesionalnu vojsku. Ja moram samo za gledalce naše i vaše da kažem nešto. Govori se da je profesionalna vojska efikasnija. Međutim, redovno služenje vojnog roka znači da su i lekari, i pravnici, ekonomisti, inženjeri, tehnolozi, vojnici. Praktično, vojska je mnogo i pametnija i kompleksnija nego što je vojska profesionalnih vojnika koji završe vojne akademije ili vojne srednje škole. Prvo to jeste. Drugo, neka naše iskustva, ne tako davnašnja, dakle, ratovi 90. i 29. su pokazali da je ročni sastav, dakle, vojnicima služenja vojnog roka, pa čak i rezerva pojedinih jedinica, da su izneli neverovatan deo posla. Znači da su poneli na svojim ramenima... U PVO-u koji su rušili avione, bilo je i bankara, bilo je političara, bilo je veoma ozbiljnih ljudi iz drugih profesija. Tako da prva stvar, dakle, ročni sastav uvek ima ogromnu ulogu u odbrani zemlji i to se videlo kod nas, dakle, empirijski, iskustveno. Druga stvar, ročni sastav nije suprotstavljen profesionalnom sastavu. Dakle, svaka vojska je profesionalna. Ja kad sam služio vojsku, mi smo bili vojnici na služenju vojnog roka. Bilo je tu oficira aktivnih, podoficira aktivnih, bilo je tu vojnika po ugovoru. Dakle, vi uvijek imate profesionalni deo i ako dovedete ročni sastav, ne znači da će vojska biti neprofesionalna, nego znači da će uz profesionalni deo vojske, koji uvijek postoji, biti i vojnika na služenju vojnog roka. Znači, to nije nekompatibilno, nije suprotstavljeno jedno drugome. To samo daje novi kvalitet i vi ste sad rekli veći kvalitet i u smislu odbrane i u smislu kreativnosti jednoj oružanoj sili. I zato je to jako važno. Jer praktično u tom slučaju sva pamet i sva snaga države je u vojsci ako je država ugrožena. Na bilo koji način. Naravno. E sad, kažem, ja prihvatam tezu da neko ima neku vrstu prigovora savesti, kako se to kaže, to je ustavna kategorija, da ne želi da služi sa oružjem. To je bilo i kad je bilo redovno služenje. Ali onda se da obaveza koja ne bi bila lažna. Ozbiljna država napravi sistem gde će taj čovjek pomagati u bolnicama, u domovima. Imate niz institucija kojima treba neka vrsta radne snage, pa onda shodno obrazovanju tih ljudi, što da ne i devojaka, što da ne i devojaka, ako već pričamo o ravnopravnosti, hajde da dovedemo do kraja ili skoro do kraja, da od, ne znam, od Zavoda zaštite spomenika kulture grada Beograda, do, ne znam, Srpske književne zadruge, do nekih institucija zdravstvenih, institucija kulture, kojima treba uvek neka vrsta radne snage ili pomoći,
da se civilno i tako služi. Ali Miloše, mi smo ovde imali neprijatnih situacija kad smo uveli da ne može se učestvuje bez vojne knjižice i služenja vojnog roka i dolazili su razni interesantni likovi u ovu emisiju. Kaže, evo, ja ću vam poneti sledeći put vojnu knjižicu i padobransku knjižicu. Ne, znam da si bio šest reća, zato smo te i pustili. Zato ste i bez negativnog PCR testa mogli budete u emisiju. Pošto svi znamo. I neću završiti u parovima. Pa, to je već na protekciju. I dođu i kaže, civilno služenje vojnog roka, kažem, gde si služio civilno vojnog roka, kaže, ne gej paradi. Ja sam nekoliko takvih izbacio iz ove emisije. Ba, lepo ste uradili. A moram da vas pitam nešto, ja ne razumem. Tu vas podržavam, apsolutno, gospodin Marić. Ako govorimo o služenju vojnog roka, da bi se jačala bezbednost i naše zemlje u tom smislu da imamo ljude koji su spremni da u svakom trenutku stane da brane otadžbinu, osposobljeni. Šta civilno služenje vojske, na koji način osposobljava bilo koga da štiti ovu zemlju? Pa ja sam bilo vrlo zanimljivo, sad ja sam pratio malo u Jermeniji. Ali to je više forme radi. Da. Pa nije samo forme. Kako to funkcioniše? Što ne razumem? Prvo, doprinose, ja bih malo produžio, ako je 6 meseci vojno služenje, civilno bi bilo barem 9 meseci. Dakle, morate neku kompenzaciju da napravite minimalnu, jer nije isto rizikovati život ako ne daj Bože zatreba, i dodavati, praviti uniforme, šiti uniforme ili maske ili šta ti ja znam, biti bolničar na terenu. Može se služiti blizu fronta, recimo medicinsko osoblje i tako dalje. Dakle, možete da osposobite bez oružja u ruci niz ljudi za niz aktivnosti koje će biti potpora, pomoć, logistička, borbenim dejstvima ako do njih ne daj Bože dođe. Ali kažem, ideja je da njih ne dođe. Kažem, što je jača voška. Dobro, neće baš biti gej parada u sred rata da bi neko pomogao. Dobro, ne znam ko je to služio tamo, naravno, to se podrazumeva. Nekoliko naših gostiju veoma istaknute ličnosti kulturnog javnog života, istaknuti u svemu. To je možda bilo moguće onomad, ja kažem, kad bi se sada vratila. To, koja bi sad bila razlika, šta bi to znači? Moralo bi se uspostaviti vrlo jasni kriterij, bi se uspostavili gde se služi civilno, koliko bi to trajalo, za koje potrebe. Pozdravstvo na terazijama, neki su. Da se ja pitam, ali ja sam svestan epohi u kojoj živim. I da možda ovaj vek nije vek koji ja najviše volim i cenim, nije bio ni prošli kamo li ovaj. Ali ne bih ja mnogo tu pravio razlike civilno vojno. Svi u vojsku, doviđenja, prijatno. Razumem da smo u 21. veku, da su ljudska prava došla do nekih, kako bih rekao, došla su do neke tačke gde ne možete više da osporavate, eto, recimo, prigovor savesti, ali bih onda napravio. Ne ja lično, ali ja i tim ljudi, država, to je Ministarstvo odbrane i resorna ministarstva, vlada, napravio bi tačno modalitete kad nećete s oružjem da služite vojsku. Kako to civilno može da izgleda, u kojim institucijama, ne bi bila gej parada moguće, ne bi bilo baš sve moguće. Ali bilo bi moguće tamo gde državi je potrebno da pojača svoje institucije. U tim nekim kritičnim trenucima, a da neko bude osposobljen za to. A nisu kritični trenuci da budu da pomognu radu države, jer je na kraju sve ovo za državu. Pazite, država je svetinja. Zašto je svetinja? Zašto država jedina brani javni interes. Svi mi ovde u studiju kao ljudi koji nas gledaju imamo neke sopstvene interese, partikularne, hoćemo veće plate, hoćemo ovo, hoćemo ono, svako ima nešto svoje. Jedina institucija, ako mogu tako da se izrazim, koja brani interes svih nas i koja nas štiti od toga, nas kao potrošače, do nas kao građane, našu pravnu sigurnost, našu imovinu. Mi smo u sred korona. To je država. I zato je država svetinja i zato se ona mora braniti. Epidemije. Evo, videli smo u martu vojska na ulicama, kad je bio uveden karantin, policijski čas. Vojska ispred infektivne klinike, ispred arene. U ovom času vojska je potrebna. Potrebna je sada. Onda vojne medicinske institucije. Potrebna je bila kad su bile poplave. Potrebno je, videli smo kad je arena ponovo stavljena u funkciju. Da je vojska bila ta koja je. Evo i sajmište i arena, oni su za čas napravili. I Čair u Nišu, i Spens u Novom Sadu, ako zatreba. Ne znam kako je sada, da li u funkciji, da li nije. Idemo koliko je vojska efikasna u takvim. Uvek je bila. Jer je to jedna organizacija bez koje ni jedna država ne. Uvek je bila. Ja bih na to dodao jedan vaspitni karakter. Nije prvobitna uloga vojske da vaspitava. Kao što nije prvobitna uloga fakulteta ili srednje škole da vaspitava decu. To je na porodici, ali uloga fakulteta ili srednje ili osnovne škole da obrazuje. Mi prenosimo znanje. Ali ima i fakultet čak. Meni kad dođu, mislim, nisu to više deca od 18-19 godina, mladi ljudi, imamo i mi jednu vaspitnu ulogu. Verujte da imamo. Da znate, ako ništa, da objasnimo da nema leba bez motike, izvinjam se na kolokvijalnom izrazu, da za sve mora čovjek da se pomoći. Znači, mi im prenosimo pravnička znanja u našem slučaju, ali im prenosimo i neku vrstu vrednosti, poštenja, časti i rada. I nije to neka ideja, nema hleba bez motike. Ali nema, ali je tako. Ali evo, čitave generacije rastu tu. A sve se vraća, Mariću. Ne može se. Ne, oni su ubeđeni da se niko od rada nije obogatio, da ima neka prečica. A da kažem nešto, evo, vi ste, kao i svakog uspešan,
primer da nije tako i da jedino i da to potpuno... Pa na mene pokazuju prstom, kao čovjek koji nije na vreme shvatio novo doba. Ja sam čovjek koga je pregazilo vreme. Ovo sam rekao zbog jedne druge stvari. Koji se na vreme nije obezbedio u ovim ozbiljnim godinama radi dalje. Šta god ko mislio, sad ću vam reći zašto sam ovo rekao. Nema leba bez motike, to je aksiom, to je prosto tako je. Tačno je i ne može drugačije. I vi svoj uspeh niste u kući, ne pravite što bi rekao John Lennon i Yoko Ono revoluciju iz kreveta. Svako jutro ste ovde. Radite puno. Da se ne lažemo. Vi ste... sam narodni neprijatelj pod video nadzorom 24 može sata. Može nekom da se ne sviđa vaš rad ili da se sviđa, ali radite puno. Niko nije uspeo, a da nije radio puno. A onaj ko je uspeo da nije radio puno, znate, taj uspeh je vrlo, kako bih rekao, nestabilan i vrati se. Neko ko ne radi puno, a uspeo na prevaru. A prevara se plati kad tad i dođe na naplatu vama, vašoj deci, na ovaj način, nebitno. Znači, nema leba bez motike, da se vratimo na ovu našu temu. Kao što sam rekao da fakultet nema primarno vaspitnu ulogu, ali ima i vaspitnu ulogu, tako i vojska takođe ima delimično vaspitnu ulogu i nije loše iskustvo. Ja znam ljude svoje generacije koji nisu nešto preterano bili, kako bih rekao, nisu bili baš zaljubljeni u vojnu instituciju i nije im bilo drago da odsluže vojni rok. Imam imena u glavi, drugari iz osnovne škole, bili su u plavcima 9 meseci, 12 meseci, odnosno u RV i PVO. Priznali su nakon odsluženja vojnog roka. Imam u glavi Marka Gligorijevića, ništa vam ne znači, drugar iz osnovne škole, koji je rekao da to ipak nije bilo loše iskustvo. Ne mora sad da bude 9 ili 12 meseci, ne bude 6 minimum, ali nije to u sazrevanju jednog čoveka. Uopšte je loše iskustvo, nauči se na zajedništvo, nauči se na uslove u kasarni, nauči se na neku vrstu solidarnosti i to je neka vrsta škole. Evo za kraj, a ko bi služio taj vojni rok shodno tome da imamo 10 godina pauze? Pa ljudi, ne možemo sad retroaktivno, dakle, neki su to propustili. Ko je propustio, propustio. Pa propustili, znate, zna se obaveze, bilo je od 18. do 27. godine moralo da se služi. Nakon toga ste rezerva do 45. godine, ako se ne vjerujem, ako se to nije nešto promenilo. Oni koji su uhvatili ovaj period i koji imaju već preko 27 godina, Bože moj, mislim, bit će ljudi, neće moći dolaze u vašu emisiju, to će biti jedna od najgorih posljedica. Pa, to je pravo. Ne može, ne može. Ništa negativan PCR test i to će biti prođe. Ali ovo je ozbiljna tema, nadam se da će se o njoj pričati. Jeste, dobro, da, objasnili ste poprilično. Sve veća rasprava u Evropi, Austrijanci su na referendumu potvrdili održanje vojnog roka. Šveđani su vratili vojni rok. Zato što im je falilo, oni imaju profesionalnu vojsku, 7.000 ljudi im je falilo. I onda su odlučili 10.000 mladih ljudi je moralo da popuni neki formular, onda je država odabrala posle raznih nekih kriterijuma, ko je koliko zainteresovan, kakve su sposobnosti, zdravstveno stanje, 4.000 ljudi sa ciljem da svake godine imaju 5.000 ljudi omladine koja služi vojni rok. Imate, Litvanija je vratila takođe. Sve se više vraća vojni rok jer, kažem, doprinosi bezbednosti svake zemlje. Hvala najlepše. Hvala vama. Lepo ste objasnili ovo. Preživjeli ste zbog ovoga. Vojna knjižica i PCR negativa. Šta Katarina traži? Milomir, ja vas puno cenim. Samo da pitam Katarinu. Ja samo slušam Marić. Marić je rekao da hoće vojnu knjižicu, a ukoliko neko nema, mora doneti negativan PCR test da ne bi završio parovima. PCR test je samo ako nemate vojnu knjižicu. Ne, mora i vojna knjižica i PCR. Kumulativno, što bi rekli mi pravci, kumulativno ili alternativno? Ma vi ste imali sreće kao ovi što su propustili ovih 10 godina koji nisu otišli. Ni to. Vi ste imali sreće u ovom trenutku kao svi ovi što 10 godina su prošli. Mogu da sugerišem nešto, znam da uzimam vreme. Da počete tražiti prave diplome fakultetske, da imamo koliko će ostati gostiju. Ko će nam dolaziti u emisiju? Pa ja vas pitam to. Pa mi moramo da imamo emisiju, pa nemojte nama uzimati. Ne znam, moramo emisiju. Marić voli realiti, ali voli i kulturu i visoku kulturu. Ja mislim da bi ovo bila prava emisija da se još jedan kriterijum uvede za goste. Onda bismo sedeli Marić i ja sa našim diplomama i časkali. I to bi bilo gledano da vam kažem. Vidim da ćemo popraviti državu. Ovako kreće u polu šale, ali na kraju ćemo napraviti da Srbija sija. U svakoj šali 50% šale. Hvala vam puno.